Na Međunarodni dan uzdržavanja od kupovine razgovaramo sa Markom Dragićem iz Nacionalne asocijacije potrošača Srbije. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Evo, čuli smo šta kažu naši sugrađani. Suštinski svi kupujemo i teško se suzdržavamo od kupovine. E sad, da li nam je potreban ovaj dan da se podsjetimo da ipak treba malo da stanemo? Kako vi komentarišete ove izjave? Pa, za početak potrebno da gledamo lični budžet. Pa onda u skladu sa ličnim budžetom nekako da se prilagodimo time i da kupujemo isključivo ono što nam je potrebno bez, da kažemo, nekih ishitrenih kupovina i nepotrebnih kupovina na kraju krajeva. Da li nas je toliko globalno, ne samo nas, uhvatilo to potrošačko društvo, želja za trošenjem, za kupovinom, da nam je potreban dan, i to međunarodni, koji će nas podsjetiti da bi trebalo ipak da sačuvamo neki novac i da obratimo pažnju šta kupujemo i na šta trošimo? Pa, nažalost, mislim da jeste. U poslednjem periodu, pogotovo što to društvo, kažem, nekako nismo svi jednake staležne moći i jednostavno uvek težimo za nečem što nemamo i uvek nekako neko imam, ja nema. Hoću ja to da imam po svaku cenu. Ne gledamo da li to zaista možemo sebi da priuštimo. I kao društvo, s te strane, zaista mislim da mnogo grešimo u skladu sa svojim mogućnostima. Uvek treba kupovati i tako i racionalno se ponašati prema novcu. Ne možemo se upoređujemo sa nekim jer to nije realno. Iz tog razloga, tako da možda upravo ovaj dan da skrenemo pažnju i građanima da nepotrebno kupuju što im zaista nije potrebno, isključivo se treba posvetiti svom budžetu i svojim potrebama, a ne upoređivati sa nekim drugim. Da, evo sad baš kada spominjemo, danas jeste taj dan suzdržavanja od kupovine, ali već za vikend kreću velika sniženja, nekako u istoj nedelji velika sniženja, ali da, i veliko suzdržavanje. Da, prosto bi je malo disbalans u glavi šta uraditi. Tako je, pa iz krajnosti u krajnost, eto, idemo povezani su, to kažem tako, blizu ta dva dana. Evo, konstantno pričamo o tome i tim popustima za Crni petak. Mi već sad vidimo te popuste u prodavnicama. Koliko su oni realni, to zaista je diskutabilno govoriti šta je za koga realan popust i koje su visine popusta zaista neko koje očekuju. Ovi popusti koji trenutno vidimo zaista ne ispunjavaju bar komentare potrošača koje mi čujemo. Tako da to ne možemo zovemo takozvanim crnim petkom. Uopšte to ne koristi, u zakonodavstvu se ne koristi pojam crni petak, tako da ovo više možemo da nazovemo kao neki vikend popust, što imamo i prethodnih nedelja i meseci koji smo imali, samo što se to medijski stvori toliko nekako medijska pompa oko toga da se i kroz marketing koji trgovci imaju i kroz medije dobije neki utisak da je to zaista nešto sjajno i jednostavno kroz to se privlači veći broj potrošača da dođu i dodatno nešto kupe što možda u tom trenutku u nekim normalnim okolnostima ne bi kupili. Da, i kada govorimo o uzdržavanju od kupovine, koliko trgovci jednostavno nameću radi profita svoje proizvode, svojim akcijama, popustima, reklamama na internetu, kad govorimo o nečemu, odmah će na telefonu da iskoči reklama za određeni proizvod. Da li oni toliko svesno nas mame da trošimo novac kod njih? Pa, apsolutno da. Sad kad bi pričali koliko je to ozbiljna analiza koju trgovci rade kako bi provukli samo jednog potrošača, zaista niko ne bi u to poverovao. To su ozbiljne reklame i ozbiljne analize gdje će koji proizvod da stoji u prodavnici, gdje će koja prodavnica bude pozicionirana u tržnom centru, kako i na koji način će putem društvenih mreža da se ti proizvodi reklamiraju. To je, da kažem, niz nekih faktora koji mogu da utiču da bi potrošač doneo neku ekonomsku odluku koju u trenutku ne bi doneo da je, na primjer, nije imao pristup svim tim informacijama. Tako da ta, da kažem, marketička moć izuzetno jaka koja jednostavno na svaku pomenutu reč našu, pogotovo ako smo korisnici pametnih telefona, oni prepoznaju i jednostavno iskakat će sve do trenutka dok mi taj proizvod ne kupimo. Tako da ako imalo obratimo pažnju na tome, to je upravo cilj tog marketinga koji trgovci vode. Da, reklame su ključ i ona velika slova, veliko sniženje, popust 70%, još samo danas, ne propustite. To je sve ono što privlači kupce. Tako je, da što više šljašti, blješti, da su izraziti visoki popusti koji će privući samog potrošača dok uđe on u poslovne prostorije, vidjet će da to nisu zaista ti popusti i jednostavno kupit će nešto drugo, samo je privukao ga trgovac na taj način što je naznačio da je to visina popusta zaista visoka i jednostavno ne bira onda u tom trenutku. To je ta nekako emocijalna kupovina na kojoj ne posvećujemo dovoljno pažnje. Ne treba onda idemo u kupovinu kada smo neraspoloženi, tužni, kada imamo neki
neka dešavanja druga i da ishitreno onda kupujemo nešto što nam zaista nije potrebno. Ili da se ishitreno zadužujemo. Dešava se i to. Kreditne kartice, odloženo plaćanje, je li tako? To je sve negde... Tako. Sve to, da kažem, povezano gde, makao nema veze, platit ćemo sljedeći mjesec, uzu se na odloženo plaćanje. Sljedeći mjesec se pojavite neki novi trošak da ćemo možda nenadano morati opet da se zadužimo. Tako da to se smatra također nekom ishitrenom kupovinom. Zato je najpametnije rasporediti budžet u skladu sa svojim mogućnostima bez prekomernog zaduževanja. Znam da je to u praksi zaista nemoguće i da se često dešavaju ishitrene kupovine, ali jednostavno treba probuditi svest i počeo od svakog pojedinca pa dalje onda na društvo prenositi. Znamo za porez na roze. To znači da su ženski proizvodi skuplji od muških. Isti proizvodi samo za žene su skuplji. Da li je samo to pokazatelj da će se žene teže suzdržati od kupovine o kojoj pričamo? Pa, apsolutno da. Pogledamo evo konkretno drogerije, bilo koje dovoljno da vidimo i cene u tim drogerijama, malo kvalitetnih proizvoda koliko je i pretežno se u tim drogerijama nalaze pripadnice ženskog pola. Tako da svakako da da. Tako da znaju trgovci koje su ciljne grupe u pitanju i na čemu treba obratiti fokus, koriste trenutak. Naravno, svi uvek slepo verujemo da je to jeftino, da je to dobro, između ostalog, kažem i pripadnice lepšeg pola, tako da... Tako je. Dobro, naše je danas samo da savjetujemo da kad mogu da se suzdrže, da ne kupuju ono što im nije toliko neophodno. Absolutno. Tako i muškarci i žene o svima Absolutno. Govori. Da. Celokupno kao društvo. Tako je. Hvala na preporuci, hvala što ste bili naš gost. Hvala i vama. Hvala na gostovanju.